Ovome se niko nije nadao. Veliki šef posle pismo za drugarima te u nedeljni vođe Kristin Golubović pročito saopštenje pred svima. Dragi za drugari, neophodno je da Stefan odmah odne kapiju. Pozdrav, veliki šef, pročito je Kristijan. Tuga. Veliki šef pozvao Stefana Karića da napusti manje kako bi mu saopštili tužne vesti da mu je deda Miloš preminuo. Nakon što je saznao, Karić se vratio u garderobera, njegova devojka Jovana Ljubisavljević ga je primila u zagrlje kako bi ga utešila. Stefan je prolio gorke suze pa je objasnio za drugarima da se radi o ocu njegove majke Lidije. Detalje na zvaničnom YouTube kanalu Zadruge.